Dobroveče. Ona je rođena 27. februara 1977. godine u Pljevljima. Prvi svoj album snimila je 2000. godine i estradu osvojila pesmom Ljubavnica. I tada njena karijera ide uzlaznom putanjom. U maju 2013. godine udala se za Igora Ramovića, koji je posle dva meseca preminuo od teške bolesti. Skrenula je pažnju na sebe učešćem u jednom reality show programu, gde je ušla sa zadatkom i u roku od 24 sata diskvalifikovana zbog fizičkog nasilja. Krajem 2016. godine udaje se po drugi put za Uroša Domanovića i dobija sina Vasilija Andreja. Živi na relaciji Cirih-Beograd. Na scenu se vraća i Lepša i bolja, ima čuvene gaćice, muvaju je seksi biznismeni, može poklon, dodir ne može, reći će nam koja je njena muška lutka i da li se plaši Vuka Lopova. Sa njom večeras na ti i bez cenzure. Od nje očekujem iskrenost i istinu. Moja večerašnja gošća, Gordana Goga Sekulić. Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pretres. Moje ime je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Dobroveče, boga mi, da sam znala da ovakav uvod pola bi izbacila. Želim svim gledaocima da kažem da kad god imam vremena bacim pogled na tvoju emisiju i mnogo mi se sviđa. Hvala ti puno. I želim naravno sve da pozdravim. Hvala puno. Meni je stvarno čast i zadovoljstvo što si ti konačno odvojila vreme da dođeš kod mene. Evo sad kažem javno, prozvao si me kod kolege na onoj televiziji da sam, kad će Goga da dođe. Ali video si i sam, ja inače malo vodim buran i brz život, to je tako i ostao, takav sam i tip. Nekako, nekad zavidim onim ljudima koji sve lagano, svakog dana po jednu obavezu, ja... Ako može, sve i odmah. Nekako se prenatrpam sa obavezama, to sam htela da kažem. Je li teško da se bude Goga Sekulić? Pa ne znam, ja nekako o tome ne razmišljam. Živim opušteno, spontano, ponašam se normalno i sve više i više dobijam komplimente od ljudi po ulici. Gde si Gogo, kraljice, ja ti ono patike, trenerka, punđa, tako funkcionišem. Vide me na Kalinić pijaci, u zdravoj hrani. U banci, znači ono, kod mene je skroz opušteno. Kada bi se puno opterećivala kao neke moje koleginice, da ne kažem i kolege, ima i takvih, verovatno ne bi izašla iz kuće. Gogo, tebe narod voli. I kad kažeš Goga Sekulić, to je taj tebra, to je brat, to je love. Je li tako? Pa, drago mi je zbog toga, nije u redu da ja pričam o tome. Evo ja pričam o tome jer sam svedok svega toga. Ali jeste. Ja sam nekako od početka svoje karijere bila ono što jesam i privatno. Ne volim da živim neki život. E, znate, ne izlazim bez šminke, ja sam, ne znam, Goga Sekulić, poznata sam. Prosto, ne volim da glumim, ne volim da izmišljam, da ne kažem da lažem, da dodajem. Želim da budem ono što jesam i privatno i kada je posao u pitanju, ali sa druge strane, kada je posao u pitanju sam veliki profesionalac, pa negde i moje neke kolege, mislim na muzičare, da se ne naljute, ne vole što sam previše tačna, precizna, kod mene je samo rad, mora na vreme tonska proba da se ranije krene, da se sve odradi kako treba. Imaju neki vole da kasne, da popiju, da ovo, da ono i onda jedino tu možemo da dođemo u neki mali sukob. Jer sam previše tačna, čak su mi neki rekli po Gogi navijamo sad, ko Švajcarka. Gogo, evo ja sam ovako rekao, na scenu se vraća i Lepša i bolja, to je istina, tako? Pa mogu ti reći, sve što sam, da ne kažem starija, zrelija, ja sam kao vino. A bolje, ne znam, obično svi nekako na početku karijere smo ono, ja sam svake godine izdavala albume, to treninzi, to ludilo, ali vremenom to je negde i prirodno i normalno. Treba biti profesionalac, ali moraš dati sebi malo i oduška. Ja nikad nisam razmišljala o drugima, a sad ako se napravi pauza zbog ovog ili onog, prestići ćete ovaj onaj. To je sve negde normalno. Jednostavno, meni je sad najlepša pauza u karijeri kada sam se ostvarila kao majka. I to vreme sa mojim detetom, kao i svaka majka, nema cenu i nije mi žao. Kad me neko pita kako sad zbog korone niste radili, pa eto, ja sam... to korisno iskoristila. Korisno iskoristila sa svojim sinom, što je normalno. Ali Lepša i bolja, ono vreme kada sam ja kretala je nekako bilo kvalitetnije
nas, da kažem, mlađih i hrabrih je bilo malo jer su bile istinske zvezde i treba se pojaviti i ostati tu i da te neko primeti. Ja sam tu sreću zaista imala da sa pesmom Nek te ljubi ljubavnica i tim albumom prvim skrenem pažnju na sebe, ta neobična boja glasa. Pesak u grlu, što bi rekli, tako da sam eto imala tu sreću, to je sve Božija volja. I nakon toga su se ređali hitovi, sjajni saradnici, znači pored Marine Tucaković i Fute, Milija, veliki uspeh sa Perom Stokanovićem, Kobac, Marko Kon, grupa Zana, Romario, zaista mnogo imala saradnika zaista i velikih hitova. I kad neko kaže, ja ili ova pesma tvoja, hej, premalo Rale, da. Znači ja stvarno mogu da se pohvalim, a najviše kada gostujem, kada je u pitanju Hrvatska i Hercegovina, tu zaista najviše otpevam svojih pesama, da kažem 20 hitova svojih u karijeri, jer ja pevam i tuđe pesme, meni je bitno Naravno. Da publika bude zadovoljna, pevam im hitove mojih kolega. Nisi sujetna žena, tako da. Ne. Reci mi ovo, ima čuvene gaćice. Molim? Kažem, imaš čuvene gaćice. Čuvene gaćice koje sada na TikToku pevaju u dvojici. Yes. A jel mogu da te zamolim za malo, sama delića? Pa jedino da krenemo zajedno. Ja mogu moj stari deo ili hoćeš dvojku? Ja hoću dvojku. Dvojku. Neka, ipak bi ovaj moj hit. Ovaj tvoj hit, jel? Imamo i Đanijev. Na aerodromu smo se šalili, ajmo. S kim si sinoć bio, da li ona zna? Ne zna ona, ne zna ona, znam samo ja. Devojka za jedno veče, misli briga me. Al' kod tebe su još uvek moje majice. Daš kad je meni na jednom slavlju, izvinjena Romkinja, rekla kad ti budu deca tražila seksi biznismen i gaćico, otpevaj majico zbog nas starijih. Ja sam baku ispoštovala. Da li si nekad nosila haljinu da nemaš donji veš? Pa ne, na što sam imala? Našla sam u prodavnici donjeg veša nešto što liči na gaćice i to se samo stavi. To kad sam bila top sa fenomenalnom linijom. I moram da kažem, konstantno nešto ti hoćeš tu nešto da kažeš, ja moram da demantujem i da kažem da zaista puno mojih prijatelja je prokomentarisalo kako je Goga jedna ozbiljna seksi ribetina. Pa vidi ovako, imam posljednjih godinu i pol dana variranje sa kilažom i leto sam taman se dovela u redu za jedan preparat. Mislim, slobodno mogu da kažem, oni su poznati, ne moramo da koristimo kao reklamu. Zaista su mi pomogli letos, iščupali su me za letnu sezonu jer sam koristila njihove kapsule. I onda sam se malo zapustila, sad sam u nekoj renoviranju, u selidbi i onda ja i Vasili smo kod babi i dede, Boga mi se jede, što kažu pjevaljski sir. I ono, kasne večerice, pršutica, sir i Goga malo nabacila, ali ću krenuti da treniram. Sve je to, tebi to lako ide. Mogu, na što sam primetila? Ali tebi to sve stoji. Meni to stoji i više se okreću za mnom kad dobijem par kila, kilo gore, kilo do. Gogo, jesi spremna večeras da krenemo ja i ti u jedan pretres, onako, kao što sam rekao u početku, na ti i bez cenzure? Pa vidi ovako, ja sam uvijek spremna za pretres, ne volim one malo emisije koje su dosadne, volim kad su dinamične, energične i jedva sam čekala da gostujem kod tebe. Hvala ti veliko na tome i ja jedva čekao da dođeš kod mene i rekao sam u najavi, od nje očekujem iskrenost i istinu, jer znam da si tako. Ja sam uvijek iskrena i to je to. Hvala ti na tome. Dragi gledalci, krećemo u pretres sa Gogom Sekulić. Gledamo prvi naslov. Goga Sekulić progovorila o krahu braka, bolje da budem kvalitetno sama nego sa bilo kim. Otkrila kako su reagovali njeni roditelji. Je li to istina, Gogo? Bolje da sam sama nego sa bilo kim, bolje srećan razvod nego loš brak. Pa vidi, iskreno ti kažem, kod nas je neka čudna priča. U korektnim smo odnosima, ali da li je ta neka daljina i to nekako mi smo i dalje, kod nas je sve isto. Još uvijek papirološki jer nemamo vremena, to nam nije ni bitno, ali ja sam htjela negdje, više mi je dosadilo da me neki ljudi pitaju, ne da sam krila. Hoću da kažem da neko, kada su me pitali, evo Goga izbacila pesmu pa je baš sad i rekla da se razvodi. Meni marketing ne treba posle 25 godina karijere na taj način, posebno. Kad znam da svi oko mene od moje porodice i naravno gledam da zaštitim svoje dete pa i do partnera koji ne voli na taj način žutu štampu, da to pričam i onda sam rekla pa ja i on emotivno nismo, sad će da bude i godinu dana, tad kad sam krenula da pričam bilo je već 6-7 meseci, znači
da može nešto se sakrije ako želi, kao što neko koristi to kao marketing svoj privatan život. Jednostavno, to je neka naša privatna stvar što smo donijeli takvu odluku, nije nam bilo sve jedno. Pa ne, okej mi je, kod mene se ništa nije promijenilo u smislu, ja i dete imamo naš program, ne kažem ni da je drugoj strani okej, ali život ti nametne te neke nove situacije, novonastale, gdje možda i postoji rješenje, ali kad čovjek u tom momentu ne vidi rješenje, onda se odluči možda na taj korak koji nije jednostavan. Vidjet ćemo, vrijeme će pokazati što donosi dan, što donosi noć. Sjeli ko ljudi se dogovorili, ništa se nije promijenilo u smislu nekih obaveza. Ja i Vasilij živimo sami. I sada u tim nekim trenucima podrška su mi najveća moja porodica, roditelji, sestra. Šta ti je rekao otac kada si rekla, znaš šta, takva i takva situacija? Šta si ti rekla, šta ti je rekao otac? Pa otac moj i majka posebno, ne voli se petlja u naše izbore. Nikad se žena nije ni petljala, pa ni sada. Otac mi rekao, sine, pa možete to da rešite, šta se to desilo? Nije li u pitanju, ne daj Bože, neka prevara, naš kakvi su Crnogorci. Ja sam rekla, tata, niko nije prevario, vidiš, mi smo ovdje zbog nekih određenih razloga, on je u Švajcarskoj, mi smo donijeli takvu odluku, on je rekao, jeste sigurni, pokušajte opet, ipak imate zlatnog sina. Ja sam rekla, neka to je naše. Tako ali, Gogo, da vidim negdje se da je tati krivo. Jasno, kao ćerka, naravno, da. Naravno, to je otac. Ali Gogo, rekao bih da zaista tvoj bivši suprug i ti, i on učestvuje u svemu tome, u odgajanju deteta kao da ste u braku. Nema neke razlike. Pa evo, na primjer, mi dalje smo u kontaktu, kad me neko pita, jesi rekla detetu, pa što reći detetu 3 godine koji ništa ne razume i želim i da razume, da uživa u svom detinjstvu, da bude srećan, imamo obostrani interes da nam dete bude zdravo i srećno. I to je naš zajednički cilj. Mi smo, recimo, kada smo se to dogovorili, lupam, već je bio septembar, bili nekoliko puta zajedno na moru. Ja sam to istakla javno. Mi smo išli normalno na plažu, bili u istoj kući na moru. Naravno, da. Gogo, što sad ja tu da pravim neke pred detetom? Da li je tu, sad ću biti malo direktan, da li je tu razlika u godinama doprinjela tome ili ne? Pa zavisi šta ko misli. Može neko da kaže, vidi, on je mlađi od tebe, nezreo. To nije istina. Generalno mi svi u nekim stvarima kasnije sazrevamo. Što se tiče mene, nije ništa razlika doprinjela. Mi generalno, kako da kažem, mi kada smo se upoznali, ja nisam fizički, ani psihički, ani on. Ja sam onako prirodi vesela, energična žena. Nije to bitno da li mi neko daje, ne patimo toga da bežimo svoju godinu, ali obično mi svi kažu da ješ mlađe nego što jesi. On opet izgleda onako malo, da kažem, strožije, ozbiljnije, pa negdje se neka ta razlika nije ni primetila. Ali to nema veze s godinama. Naprimjer, on se nikad neće promijeniti, ima neke svoje stavove i poglede na život. Ja sam žena koja može da se prilagodi, ali opet ja neću da promijenim neke svoje... Šta ti zasmetalo kod njega? Koji stavove? Pa meni šta mi je bilo prvo super, oboje smo nepušači, ne konzumiramo alkohol. Ja ponekad volim da popijem neki šampanjac ako je neko slavlja, ali niko se ne opija tu. Te neke stvari mi je mnogo bitno isto kod partnera. Ne volim pušače. Znači, ja gledam tako neke sportista je, to je sve super, tačan je, precizan. Ali, na primjer, meni je smetalo što ja, na primjer, volim da... Ja sam devojka koja je u kontaktu sa svojim prijateljima, održavam te neke odnose, idem na slavlja. Evo, recimo, Nova godina, obično kad su, da ne računamo vikende, ti bitni datumi, ako ne radim, nije problem da se ostane kod kuće. Ili, na primjer, on ne voli da slavi rođendane. Evo ga primjer. Ja obožavam. Njemu su to nebitni dani. Osim Marko, to je smešno, koji izmislio taj dan. Da krenemo samo od toga. Znači, na primjer, ali nisu to razlozi. Nisu to, ali ti kad pogledaš kroz život, ja možda hoću da pravim neka velika slavlja, a on neće. Ali dobro, prilagođavali ste se. Negde. Ne. Znaš kako niste? Ja kažem? Na primjer, dobiješ poklon za 8. mart. Šta? Dobiješ poklon za 8. mart. Ne. Ja kad ga opomenem, on ide da mi kupi sveće, pa to više nema čari. Jer on, kakva nova godina, kakvi rođendani, kakav 8. mart.
Jao, ništa, zapamtit ćemo dobro 27. februar. Uroše, on me pretresa, ovo je pretres, navukao me na ovo. Ali nema veze, on to zna, on to ne poštuje, ne voli, a ja to sve volim. Ali ja, znaš kako gledam? Uroše, u narednih 10 dana, 101 ružu, gospođetini Sekulić. Hoću da kažem, dogovor kuću gradi ako dvoje ljudi, niko nije isti. Dve sestre, dva brata, brat i sestra, niko nije isti. Naravno. Ali kompromis i dogovor i tolerancija tako može. Ali ako Gogo su oboje onako... Naravno. Gogo, reci ti meni još jednu samo stvar. Da li si svesna koliko žene lude za njim? Kako da li si svesna? Da li si svesna koliko žene lude za njim? Pa ja sam to videla i u gradu i teretani da se okreću žene, boga mi je i muškarci, a i za mnom i žene i muškarci. A što, ti nešto znaš što ja ne znam ili... Ne, ja ovdje pitam, a ti si moj gost. Pa dečko lepo izgleda, zašto da ne? Sad, je li ti imponovalo to, je li ti prijalo to? Pa meni je prijalo, ja prvo volim sve što je lepo. Ja sam uvek kao i devojka i drugarica imala lepe drugarice oko sebe. Nešto sam tela tako se nameštalo i nisam imala problem, oko mene su top modeli i dan danas sam u kontaktu sa drugaricama. Ja znaš koliko bi muškaraca danas želio da prisustvuje ovdje na ovom snimanju samo da ti vidi? Ne znam. U redu, saznaći. Idemo dalje, ajmo na sljedeći naslov. Neće mi biti lako da sama odgajam dete. Goga Sekulić brutalno iskrena otkrila zbog čega ne želi da ima dadilju. Onda ljudi nagađaju da nećeš da imaš dadilju zato što nemaš novca da je platiš, zato što ne želiš da ti dete neko drugi vaspita, želiš da ga vaspitaš ti. Šta je tu razlog? E pa vidite ovako, s obzirom da ne planiram, podrazumeva se da roditelji vaspitavaju svoju decu, naravno da ću ja da vaspitam svog sina i naravno da će učestvovati Uroš u tome. Šta je bitno da napomenem? Šta god da se radi vezano za dete, oba roditelja moraju da učestvuju i ja nikad ne bih volila donosim, naravno da ko majka neke osnovne odluke, ali kad su neke bitne odluke, da li pitanju vrtića, nade Bože neka intervencija, kao što su treći krajnik ili nešto, moraš da se konsultuješ ako ti je partner normalan. Naravno. On dečko, naravno, sve ga zanima i to je divno. Tako da ćemo u vaspitanju učestvovati oboje, naravno ukoliko je to normalno, u nekom normalnom smeru da on izraste u normalnog dečka, u časnog, hrabrog i tako dalje. Što tiče dadilja, nije problem uzeti dadilju, nego ne možeš pustiti svakog u kuću. Danas se svi pozivaju dadilje, i ona koja je završila fakultet, i ona koja je medicinski radnik, koja je možda i zaslužila, i ona koja studira, ima 24-5 godina, sad javno da kažem, hoće da bude dadilja, a neće da rade. Znači, one bi probale... Apsolutno, to si rekla tako. Jednostavno, ja ne želim da u blizini mog sina bude bilo ko. Dobro. Znači, mora da bude neko, samo da kažem, ko voli decu, ko ima iskustva sa decom, kada baki i deke ne mogu. Inače, svi dobro znaju da sam ja non-stop sa svojim detetom, ali da je došlo vreme i da krenem i da radim sada. Naravno. I neki živ i zdrav mora da bude i sa bakom i sa dekom i u vrtiću sa svojim vršnjacima. Idemo na dečije rođendane i normalno sve, ali ne valja ni to previše praviti. Ja prosto... To neko vezivanje stakleno zvono. Pa, eto, Vasilije po staklenim zvonom. Tu te čekam. Ali to mora malo da se promeni. Mora kažu malo. Kažu svi da sam ga razmazila, ali dobro. Dobro. Neka si. I neka si. Pa, znaš, ono, majka... Tvoje je. Neka ga. Reci mi, kako reaguješ kada neke tvoje koleginice imaju po 2-3 dadilje i provode jako malo vremena sa svojim decom? Pa vidi ovako, imati dadilju to nije nikakav luksus danas, to je zaista pomoć i to podržavam. Dobro. Ko radi mnogo, da ima i dve dadilje, noćna smena, dnevna, i to razumemo. Dobro. Sad 3-4 dadilje, kad majka ne radi ništa, nego ide s kafe na kafu i trenira, za mene je to bezobrazluk i za mene je to nikakva majka. Jasno, idemo na sljedeći naslov. Zagačica morala da diže kredit. Goga Sekulić o teškim financijskim problemima prodala čuvena kola da isplati Marini Tucaković. E vidite ovako, za album Gačice sam podigla kredit davne 2006. u Švajcarskoj. Koliko si podigla novca tada? Tada u to vrijeme, boga mi, pošto mi album izašao oko stotke, nekih 50-60 hiljada sam podigla. A što se tiče za auto, to nije reč o ovom. Nego što sam htjela kažem, ja sam uvek žela da budem korektna
I zato sam sa svim saradnicima imala lepu saradnju. Ako nemam, ja pitam jel mogu u delovima da donesem, radim, pa donesem, platim i tako dalje. To je bila baš pesma duet sa Ša, koju su mi radili Damir Handanović i Marijan Tucaković. I ja sam tad platila Marini tekst, ali mi je zafalilo za aranžman i onda sam prodala onog mog Audija i platila Damiru ostatak. Kako? Ti si mnogo verovala. Hoću da kažem, korektna sam, a i oni su prema meni. Znači ja sad da pozovem, da li je to Dejan Milićević, da li je to Damir, da li je to Saša Lazić, nebitno Kobac. Jel mogu da uzmem pesmu, da platim u delovima, oni znaju ko je korektan na estradi, kažu nema problema i to je to. Čist račun, duga ljubav, dogovor. Da, da. A Gogo, reci mi jednu stvar. Izvini, bolje to, ako nemam već... Hoću da kažem, kada sa nekom dobrom firmom napraviš, imala sam i to u karijeri, dobro, dogovor za sponzorstvo, pa se potpiše ugovor. Naprimjer, bila sam zaštitno lice za jedan market u gradu. To je bila neka druga priča. Imali smo, na primjer, deal da se moj lik pojavi po svim njihovim radnjama, oni plate album ili spotove. To je nešto drugo. A da mi neko da ovi šatro sponzori što daju, pa da mi posle traže kola nazad, platio sam ti ovo ono, to me ne zanima. To te ne zanima. Ne. Ali ti si nekako verovala u te čuvene gaćice. I to je bio najbolji album u karijeri. Ti tu nisi žalila ništa. I da li se ti slažeš sa tim da kogod pomene Goga Sekulić, momentalno idu gaćice slova. Koliko god je to nekog nerviralo i misli su da je to trendi pesma koja će proći, ta pesma je ostala na tom. Ona ostaje posle tebe, se slažiš? Ne, ta pesma ostaje, ona će ostati milion godina večno. Ne samo gaćice, na tom albumu je Seksi biznismen. U realitima svi živi i pevaju. Ma svoda, svoda. Pored te pesme na albumu je Lepša i bolja. Lepša i bolja. Na tom albumu je duet sa Osmanom Hadžićem Tvoje oči. Može, poklon dodi ne može. Dobila sam album godine i Oscara i Seksi biznismen spot koji radi Dejan Milićević sa našim top modelima, devojke su došle do Victoria's Secret i tako dalje u Americi. Tako da, ja sam rekla, neko može da ne voli taj stil muzike, ali mora da poštuje Gogu Sekulić, ja sam brand, ljudi. Tebra, nema se sanja. Gogo, je li bila neka pesma koju si uložila puno novca da se nije isplatila? Pa dešavalo se, na primjer, da neke pesme manje prođu, kao što je Volela bi sestra da je dođe brat. Što, meni to... Ta pesma je koštala u to vreme oko 15.000. Više je prošla u Bosni, zaista dobra pesma, Marina i Romario su radili, Kobac i Kon. Mnogo je uloženo novca u to vreme, kada su bile pesme po 5-6.000, kada se nije pričalo o sumama, ta pesma je bila puta tri. Ništa nije prošlo, šta smo očekivali. Dešava si to. Da, ali dobro. Idemo dalje. Sljedeći nastup. To je biznis. Nismo u kontaktu. Goga Sekulić progovorila o odnosu sa Cecom Ražnatović. Šta treba da kažem? E pa vidite, moram da vas razočaram. U kontaktu smo u smislu, pre nego što mi je otišla za Cirih i pre nego što sam se porodila, Našto mi nije jasno, da uvek ljudi zapnu, to zna i Ceca, da uvek pitaju jednu stranu, a ne pitaju drugu stranu. Ja sam više puta to rekla i ona je žena to rekla, mi nemamo nikakav problem, jednostavno ja sam otišla za Cirih. Kada se meni ne volim na onu temu, iako si to najavio, neću se naljutiti na prošlost i one teme, jer sam imala jedan period jako težak, ne daj Bože nikome. Ja sam se zaista tad i povukla, što negde je normalno, i otišla sam za Cirih. Ja sam sa svim svojim i prijateljima i kolegama ostala u dobrim odnosima, ali jednostavno negde se očekivalo da smo se više družili. Generalno sa svima to ti je život umanjiš. Ja sam bila više od 6 godina u Cirihu i sad na relaciji Cirih-Beograd. Evo, iskreno da vam kažem, prva me je nazvala, pljuštale su poruke sa svih strana od kolega kada sam dobila sina, Ceca me je nazvala. Rekla, drugarice, neka je se srećamo, ti čestitam sina, neću da šaljem poruke, nego te zovem, javila sam se. Znači, mi smo ostali u dobrim odnosima, život nas je razdvojio kao i neke druge prijatelje. Ne, znači da se nećete sresti nekad i negde. Pa i sretale smo se na nekim zajedničkim, po restoranima, slavljima i tako dalje. Ali ti mi demantuješ večeras ovo, je tako? I zaista mi preko 20 godina, šta reći, ta neka nagađanja, ovo ono, ja ne mogu ništa loše da kažem, a ni ona za mene. Jel ti meni demantuješ ovaj naslov? Da smo? Da niste, u kontaktu ti i Ceca. Da...
nismo u kontaktu. Goga Sekulić progovorila odnosno. Pa vidi, mi se ne družimo kao pre. Dobro. Ali naravno smo u kontaktu. Ali tu nema ništa loše. Vidi, ovako, nema nikakve... Hoću da kažem, bitni datumi, to. Rođendani, jasno. Slave, veliki jasno. Praznici kao Uskrs, Božić. To se podrazumeva. Za ovo pitanje vezujem još jedno podpitanje. Onako iskreno kao čoveka da te pitam, da li postoji neko sa kim zaista ne razgovaraš na estradi? Jednostavno ne razgovaraš i to je to. Pa iskreno da vam kažem, ja znam da ne postoje osobe koje mogu da budu sa svima dobre, ali iskreno ja sam sa svima u korektnim odnosima. Nisam žena koja mrzi, ne dam na sebe, to svi znaju i uvek kažem ne dirajte me. Kad se neko zaleti... To mi nije nekako diplomatski odgovor. Ja od tebe očekujem zaista veliku iskrenost i znam da si takva. I ne mora da mi odgovoraš... Ne, dešavalo mi se, izvini, da pročitam u novinama ova prokomentarisala Gogu Sekulić. Ja im odgovorim, a ne poznajem ih i ne znaju oni mene. Razumem. Znaš na šta mislim? A jel te povredio nekad neko na estradi? Kako? Jel te povredio nekad neko na estradi? Pa ne, imala sam medijske ratove, ne znam da li sme otvoreno se priča kod vas ili... Kod mene smeš o svemu da pričaš. Kod mene smeš o svemu da pričaš. Ja sam ušla u neki medijski rat, sad više mogu da setim davnih 2003. 4. 5. godina s Jelenom Krleušom. Tad smo i nismo mogli nedeljnike, dočekamo pa smo preko dnevnika listova. Jer i ona žena ne da na sebe, ni ja. Ušli smo u taj neki rat, nemam pojma, to je davno bilo. Ali u međuvremenu, u posljednjih godina, imamo neki zajednički prijatelj. To se istišalo i ona zrelija, ima decu, ja imam dete, naravno, hvala Bogu. Ne diram ni ja nju, ni ona mene. Čak ima lep gest kada sam se porodila i radila sam remix sa Brzo trči Ljamni za Seksi biznismena. Radila mi je spot tada Marina Ceger i s obzirom za tako visoke žene kao nas dve, bila je obuća u pitanju. Ona kaže, Gogi, nisam mogla da nađem tipa broj 40 je bio. Koji broj nosiš, Gogo? 40-41. A visoka sam 1,81 m. I negde za tu visinu to je okej. Broj i ona mi je donela u pitanju američki poznat brand sa kojom sarađuje Jelena Krleuša. I to onako bio lep gest da sam se javno o njoj zahvalila. Sad ste zrelije, ostvarene žene, ostvarene kao majke, što je normalno prošlost. Vidi, negde ja ju čitam to kad ona piše neke... Ona je negde surove i iskrena i realna. Ali te ne doživljavaju... Jesi imala ti neku predrasudu o nekoj koleginici ili kolegi, a dok još nisi upoznala tog nekog? Pa ne znam, hoću ti kažem, ja ne razmišljam previše o drugima. Ne razmišljaš previše o drugima. U kom smislu? Jasno. Nikad nisam bila zavidna. Evo, na primjer, kada smo bili zajedno u emisiji kod Ognjena, bile su i Sandra i Marina i obe su to pribe. Znači, ja to gledam sad ovako sa strane, pored njihove karijere. Čak obe su lepe na različit način. Sandra je u svom fazonu, Marina. I opet sam posle sa Marinom bila na demu. Hoću da kažem, kad vidiš i lepu devojku i sve, što bi bio neko zavidan da nešto pričaš, ogovaraš. Ali nismo svi takvi, samo napred treba da gaze, da idu, da iskoriste svoje vreme kad im je Bog dao. Slažem se. Hoću da kažem, ali znaš zašto? Tako treba da razmišlja jedna ostvarena žena. Osoba, devojka, muškarac, nebitno. Ljudi, ja sam prošla, obišla sam ceo svijet, imala uspešne turneje za sebe, Amerika, Australija. Pa kad se prisetim ti lepih, ostaju samo uspomene i slike, što bi rekao jedan moj drug iz Poreča, Dražen, pozdrav veliki za brata. Hoću da kažem da ljudi kada bi manje mislili o drugima i bavili se sobom, bili bi srećeni. Apsolutno, od A do Š se slažem sa ovom tvojom rečenicom. I to je zaista tako i... Ne mogu ja da budem nekom i najljepša, nekom... Ranije sam čitala komentare neke ispod spotova ovog onog novina, vidi ovo ono, pa šta se baviš sa mnom, vidi, što me gledaš bre? Nemoj ni da me gledaš, onaj ko me voli taj me gleda i hvali, koga ne voliš, nemoj ni da ga komentarišeš. Imam utisak da jedna osoba napravi 10 lažnih profila i svađa se sama sa sobom. Idemo na sljedeći naslov. Šta je bilo mafijašice? Tamara Đurić brutalno odgovorila Gogi Sekulić. Pevačica joj smešta hapšenje. Ovdje neću puno da te čačkam, ali prosto... Pa ne, i treba da me čačkaš, ovo je laž. Da. Ja sam kao i svi u svakom realitiju, to je igra, ušla po zadatku. Trebalo je vreme da shvati. Ovako. Tamara, a sada, čekaj, izvini, znam. Udala se za mog druga. Znam. Hoću sve to da sažmem. Ovako, ti si ušla. Moram ti kažem što, većinom ljudi ovako kad tebe vide, kad čuju i tako,
negde, znači vole te, ali smatraju da si negde jako drska, da si jako onako, znaš, ne možeš dokle te, bra. Baš sve sam, ali drska nisam. Možda negde imam taj neki stav jer sam visoka i krupna, stav, pa kad me vide možda... Izvini, moja greška, da, znači stav taj neki. I onda kao, ej, znaš šta, ne daj Bože da ona podigne ruku na tebe ili nešto. Pa vidi, ne daj Bože. Ali slušaj me, ti si dobila jednu ogromnu publiku kada je se desilo to u jednom realitiju. Pa vidi. Sa jedne strane, sa druge strane, znam šta se tu dešavalo i dešava, a sa druge strane dolazimo do toga da je se ona udala za tvog super druga. Ne, zamislite to. I, znači, na dve godinama, to? Da. Ja, dobro, to svi znaju, znači već sam rekla, bila sam u reality, ostala sam jedan dan, došla tog incidenta, ona ne da na sebe, ja to poštujem, ja ne dam na sebe. U međuvremenu se ispostavilo da imamo neke zajedničke prijatelje. I to je posto tako bilo i smešno i simpatično i vidjela se u jednom beogradskom poznatom restoranu. I na kraju njen sadašnji suprug... rekao, pa ne može to, Goga nam je drugarica, brat iz kraja, da sad moja žena ne priča. I kako je vrijeme prolazilo, nas dve, ona meni je zaista i simpatična i dobro izgleda devojka i sva je onako energična, ali verovatno je ona poslije skapirala o čemu se radi, ni ona ne da na sebe i došla je do tog incidenta, ali eto, publici je to bilo zanimljivo. Ali ću da kažem, sad je sve okej, bilo je žestoko. Ona meni nije ostala dužna, nisam ni ja njoj, bile su tu neke uvrede, završila na sudu i tako dalje. Na kraju smo povukli tužbe. Niko. Povukli smo tužbe, ja sam ostala trudna, evo i ona dobila dete, hvala Bogu. Bogu, hvala. Ali eto, dešava se, ti to život. To je bio jedan dan, ali koji je ostavio trag. Boga mi jeste. Eto, ja kad sam izašla iz reality, još sam šutnula, bila u sto, u neku stolicu od drveta, tamo ono puno drvo, povredila nogu. Sutra dan iz autobusa, iz trolejbusa, Gogo kraljice, to zastoj saobraćaja je bio, jer neko voli ovakve žene, neko voli onakve. Ljudi su bili oduševljeni, ja se sjećam toga. Pa dobro, ima, sad opet da ne shvate pogrešno, većina ljudi možda vole žene iz naroda i onda odreaguju i tako, a opet neke vole i te tipove kao što ona, ukusi su podne. Dobro, vas dve ste nebo i zemlja, da se ne lažemo. Pa totalno smo, ja ni ne očekujem, kad je ona komentarisala kako ja izgledam, ono, ja se nisam uvredila, jer prosto ukusima ne treba raspravljati. Ali moram da priznam da ste obe seksipilne jako. Pa da, svaka ima neki svoj stil, ona devojka i trenira, dosta ulaže u sebe, ima neki svoj fazon i ja to poštujem. Ali Goga je Goga. Pa dobro, Goga je Goga. Ovdje završavamo. Šta? Ovdje završavamo. Idemo na sljedeći naslov. Igor mi je umro na rukama. A kada je Igor umro, njegova porodica je umrla za mene. Tebi je jako teško da govoriš na ovu temu i meni je to apsolutno jasno. Evo ako, ja bi te zamolila da na ovu temu ne govorim. Ja da sam znala, ja bih rekla da izbaciš ovo pitanje iz jednog prostog razloga. To sam zamolila i sve. To je jedan težak period u mom životu. Ja ne bežim od toga. Ne bih se vraćala jer sad imam novi život i iz poštovanja prema mojoj porodici, prvenstveno prema mom detetu, ne želim da pričam na ovu temu. Ja samo mogu da se nadovežem da kažem da... Ne, uopšte na tu temu ne želim. Da, ja samo hoću da kažem da znam kolika je to bol. Inače, tvoje kolege mi ne pitaju na tu temu. Da, hvala ti na ovome što si mi dozvolila da... Prosto, eto, ako ne želim. Jasno, jasno. Ništa, hvala ti na ovome i verujem da je to jedna velika bol i teška prošlost iza tebe. Idemo na sljedeći naslov. Goga Sekulić i Jelenu Karleušu sam prozivala jer su me kolege nagovarale. Nagovarale me kolege. Pa ne znam, odakle to? Sa portala. Kako? Sa portala. Pa, vidi, ovo su prvo, sve naslovi koji istina, su... Mi smo, evo malo prije sam to rekla, kada sam znala. Ne znam ni kako smo ušli u taj neki rat. Sad ću se setim. Nešto ona prokomentarisala za mene. E da, kada je bio veliki skandal za Playboy. Aha. O Željka Joksimovića i ostalih. Svi su rekli, ne, to nije Goga, jer je to stvarno o bilbu. U tom momentu, mislim, sad ne znam kako će ona to da shvati, dosta njih je bilo i ljubomorno, ipak je to tresao skandal, Srbija, Crna Gora, Billboard i ovo ono. Negde je bio njen komentar, ne, ovo nije Goga, ovo je riba za nju. Nema veze, jako ona to sve mislila, ja sam bila ta temperamentna isto, ja sam onda odgovorila na što nju uvredila i mi smo tako ušli u rat. Mm-hmm. Tako da niko mene ne može da nagovori.
može neko da ratuje za sebe, ja za sebe. Znači, ja sam država za sebe. Ja hoću da kažem da, eto zbog čega smo mi ušle u taj medijski rat. Jasno. Ona uvredila mene, ja sam njoj vratila i onda to nije imalo kraja, godinama je trajalo. Da. Ne može niko da me nagovori za to. Znači da me nije prva potkačila, ja je ne bi ni dirala. Pre toga smo bili u korektnim odnosima. Jasno, pa ovdje si dala ceo odgovor. Da. Hvala, idemo na sljedeći naslov. Uhapšena Goga Sekulić, zbog njenog tima doživjela veliku neprijatnost. Jesi uhapšena bila, Gogo, nešto si, negdje ste snimali? Više puta, pa ne znam na što. Bilo je više hapšenja, niste upućeni. Bravo. Gogo, ovo oprostite je bilo... Oprostite mi, familijo i komšije. Dobro. Mislim da će ti ovo biti najgledanija emisija. Kad si zadnji put bila uhapšena? Ovako, jednom sam bila greškom uhapšena. Dobro. Gde su isto brzo kolege dojavile, gde sam se tek pojavila pa je svakom smetalo ljubavnica, može, seksi biznismen. Pomešali su me sa nekim na aerodromu, neko hapšenje je bilo, pa su zatvorili na Ciriškom aerodromu. Odmah za pasošku kontrolu. Tad se sjećam, na aerodromu su bili Lukas, Dara, Karleuša, svi smo ono kao pevali negde, davne 2002. treće. Zatvorili su sve, uhapsili me i čak sam stigla do francuskog kantona u zatvor. Uzeli mi stvari, sve sam rekla, javite mojoj sestri, to je bilo. Nisam tela da ulazim u spor, znate kakva je švajcarska država, da ne kažem urijaška, jel? Pomešali su me sa nekim da bi rekli sorry, ali sve se to na kraju ispeglalo i eto obeležena. Samo onda ostade mi Goga mafijašica zbog tog hapšenja. Onda nakon toga sam bila, Boga mi, uhapšena zbog auta jednog u Hrvatskoj. Ima jedno, Boga mi, 10 godina. Kada su tek, znaš ono kad su kao prodavali auta skinuta sa osiguranja. Ja sam kupila neki top auto, Old Road Audi je bio, na italijanske tablice, jer imam dvojno državljanstvo pa sam mogla da vozim. Kupila sam s jednim ključem, nisam imala dva. Skinuli me sa granice. Bila sam 24 sata u Koprivnici u zatvoru na ispitivanju, ali su me pustili. Uzeli su mi auto. Bilo je mnogo vredno. Pitaju gdje je drugi ključ. Ja rekla kad se isplati drugi deo, dobit ću drugi ključ. To je to. I onda su vidjeli, mislili su da sam bila u automafiji. Znaš kako to odmah misle, te povezuju da ste to bila automafija, preprodaja automobila. Čekaj, već se prave slike. Jesi bila u ćeliji tu? Nisam bila u ćeliji, bila je inspektorka korektna. Pa sam provela vrijeme, jer me, kažem opet, u Hrvatskoj zaista mnogo vole, provela sam vrijeme u kancelariji. Znači, pila sam čokoladu, imala sam čokoladu. To, bilo je dosta fanova. Pa sam sedela, ali bili su prema meni dobri, jer nisu bili sigurni o čemu se radi. Kada su na kraju vidjeli da sam zaista kupila automobil, da nemam drugi ključ i da nisam u toj automafiji, pustili su me. Gogo. Otišla sam vozom iz Koprivnice u Zagreb. I onda su me čekali tamo. Na početku, kad sam postavio pitanje da li je teško biti Goga Sekulić, definitivno jeste. Boga mi, teško je. Gogo, gledaj sad ovo, jedno direktno pitanje, ne znam da li te nekad neko pitao, verovatno jeste, ali me baš zanima. Šta? Neki mediji, neki ljudi, što sam mogao negdje i da pročitam, povezuju te puno sa mafijom, sa ljudima. Koja mafijom? Pa ne znam. Oko mene sve uspešni seksi biznismeni, vi non stop sa mafijom, sa mafijom. To. Molim te, jel možeš da kažeš, evo, u mojoj emisiji o čemu ljudi, sad, zašto to ovako ljudi rade i zašto ljudi misle da si ti tamo neka mafijašica, da ti radiš nešto... A koja sam ja mafijašica ako sam za svojih 25 godina karijere pošteno kupila jedan stan, imam automobil i ja i dete živimo skromno. Ne foliram se kad zaradim, volim i ja da potrošim, brate, sama sam ih zaradila. I da izađem i da se provedem, popijem piće, dodam neki dobar rođendan. Što kaže jedna naša poznata koleginica Zvezda, ne legitimišemo ljude mi pevači.
one što su šatro fine, oni ti se druže sa svim i svakim, ali nebitno, ja u to ne ulazim, rekla sam, ne bavim se tuđim životom. Mene ne zanima da li je neko lekar, da li je neko spremačica, da li je neko medicinska sestra, da li je neko mangup, kako je stekao novac, pa da se sad neko uvredi. Otkud mi znamo neko sad bankari u odelima pa su najveći zelenaši, na primjer, ne kažem sad. Znači, ne znam, šta to znači mafijaš? Imate vi mangupe koji su gospoda, imate mangupe uličare, ne znam na šta mislite. Ja mislim da u svemu tome neko moje viđenje je bitno da je čovjek dobar u duši i da je dobar čovjek. Pa ja zato ću da kažem, mene ne zanima ko se sa čime bavi. Upravo. Bitno da je taj neko dobar prema meni, da je taj neko dobar moj drug, moja dobra drugarica, ali ja znam na šta vi aludirate, na neke ljude koje sam ja podržavala davnih godina. Ja ne aludiram ni na šta. Ne znam inače, ali ja nego uvek meni stojim iza svojih reči, iza svojih prijatelja, ja okay, ne menjam se. Ovo. Meni je mnogo, ja sam mlađa tebe i ja sam pratio i pratim tvoj rad. Ja znam na što tvoje kolege ludiraju uvek kada me pitaju. Jer ja pratim tvoj rad. Ja znam da je Goga Sekulić pretrpela i ovo i ono i uvrede, pa možda i jesam izbog drugih ljudi i poniženja i padala i ustajala i doživjela tragediju koju ne daj Bože nikad nikome i borila se. Ali neki ni ne znaju to, znaš. I sve to tako. Ali opet, Goga Sekulić iza sebe ima nešto što neko ne može ni da sanja, jel? Jel tako? Verujte mi, šta sam ja proživjela i doživjela i vidjela i s kim sam sedela, neko se recimo pohvali. Možda me zato ljudi vole i poštuju. Ja, na primjer, ako sam sad sedela sa tobom negdje gdje ti želiš da bude tajno ili neko tvoje, iz nekih tvojih razloga, koliko puta sam sedela sa možda nekim bitnim likovima da ja nisam ni pitala ko je ovaj lik ili ova bitna žena koja je uspješna, neka, ne znam, uspješna biznismenka u Njemačkoj, u Švajcarskoj ili u Majamiju, da sam sedela, na primjer, desilo mi se zaista, pred 10 godina, evo sad u Majamiju, sedela sa likom, ima film o njemu, to ćemo posle emisije pričamo, mnogo bitan lik, ja nisam imala pojma, da on drži i taj hotel i taj klub, vidim svi se lome oko njega, a ja sam zbog nekih prijatelja iz Beograda bila tu i dočekana, oni rekli poznata pevačica, ja sam ušla tu sa društvom dočekana u fulu, da bi sutra čitala novine o njemu u smislu pozitivnom, da je poznat lik da je ovo dono, da je Madonna bila sa njim, na primjer. Ali to ko zato što kažem, ja ne volim da se hvalim, letela helikopterima, što bi ja to nekom pričala, to je moj život. Kad to počne da čitaš, aha, povezuje sa mafijom, zna ovog, zna onog. To mora da bude mafija. Danas ljudi pričaju za političare da su mafijaši. To hoću da to želim da mi da kažeš. To sam želeo da postavim. A to si želeo da kažeš? Na to koga aludirate, gospodine? Ne, ja ne aludiram ni na koga. Ja ono što čitam, a negde mi para uši kad pročitam kao ovaj naslov, mafijašica. Šta? Ja samo kažem, ljudi, malo da me pogurate, malo da platite račune, ovo ona. Sad ću opet vidi kuka teško njoj. Opet ne možda ugodiš ni onima. Ne, to sam htjela, jer mi to zaista para uši. Ljudi, ja se družim sa ljudima koji meni prijaju. Ne mogu ja od nje da progovaram. Koji meni odgovaraju. Da. Nego sam to htjela da kažem, prosto da meni to zaparalo uši, da meni to negdje smetalo, znajući tebe i znajući kakva si ti i znajući sa kojim ljudima se ti družiš. Naravno. Meni to zaparalo uši. I htjela sam da ti kažeš da to nije tako ili jeste tako da nije i tako. Da nije bitno ali kako, ljudi, šta čime se ko bavi, nego bitno da li je dobar čovjek i kakvu dušu ima. Tačno. Aman. To sam rekla, nije bitno ko se čime bavi, nego kakav je čovjek i ja sa dobrim ljudima se družim i moji prijatelji mogli su samo da pomognu svima, a upravo, nikom da odmognu, upravo. Tako da se ja sa dobrim ljudima družim. Hvala. To sam želeo da po... I kvalitetnim. To sam kao želeo. Kao što si ti. Hvala ti od srca. To je istina. Drugarice moja. I želim ti da ti kažem samo nešto. Kaži. Moram dođem na tvoje predstave i da si pokupio mnoge simpatije, ljudi koji imaju vremena. Hvala. Ali doći ću se... Dolaze deca. Mogu Vasilije ili će da uleti moj sin kod tebe? Pa nije baš za decu, mali, ali... Mali, ali doći ću ja sa nekom drugaricom. Sa velikim zadovoljstvom. I sa nekim mangupom. Sa nekim dečkom, i to ću da postavite. Pa vidi, sa dečkom neću, nemam ti ja vremena za to. Ako se pojavi, mora da bude neko top. A moram odmah da ti kažem, za one što ne znaju, ja imam više drugova nego drugarica.
i uvek mogu svi da me vide sa muškarcima u društvu, tako da molim vas, ali znaju novinari, čekaj, ne povezuju. Moću da kažu da me neko ne povezuje sa muškarcima. Znam. A čekaj da te pitam nešto. Šta mora, ajmo kratko ovde, šta mora da ima taj muškarac da bi osvojio Gordanu Sekulić? Mozak. Dobro. Šalim se. Da bude spontan kao Goga Gordana Sekulić. Dobro. Da misli unapred kao Gordana Goga Sekulić, jer ja mnogo unapred mislim. Ali rano o tome da pričamo. Uh-huh. Jel si spremna za neku novu ljubav? Što da li? Da li si spremna za neku novu ljubav? Ne. Ne razmišljam o tome, dete mi je prioritet i sada karijera, moja porodica. I ja mislim da svake ljubavi treba da pustimo da se dešavaju spontano, a bitno je da verujemo u ljubav. Zdravlje, ljubav, to je nešto najbitnije u životu. Uh-huh. Yes. Idemo dalje. Goga Sekulić trpi bolove zbog silikona, a ne može na operaciju. Istina, prvo se kajam što sam ugradila silikone, evo javno da kažem sad kod tebe u emisiji, jer sam imala prirodno velike grudi, ali to je bio neki ta trend i ja, luda, kus, svi Turci tu i mali mujo. Na sve te moje velike grudi i sad duplo veće, jel? A koliko si stavila? Kako ja nemam pojma, ne mogu da se setim, bilo je davno, ali imam jaču peticu. A pre koliko si ugradila silikone? Pre 10-12 godina. Tako da ću morati na korekciju. Što još uvek ne idem, a bila je ta tema, upravo jer mi je sin mali i još uvek hoće da trči u moj zagrljaj i uvek će naravno. Tako da čekam još malo da poraste i moram, bole me leđa i krije mi se kičma. Jel to ono... Mora, ne smije mjesec dana. Nakon te rekonstrukcije grudi, to nije klasično menjanje, zatezanje, podizanje, prvo morate da zaberete vrsnog lekara za to. A onda oporavak traje minimum mjesec dana. Nema igranja, a ja s obzirom da se mnogo krećem sa sinom, trčim, jurim po parkovima, sačekat ću operacije još malo. Jel se kaješ zašto si uradila silikon? Što sam ugradila? Pa posle kajanja nema šta ću. Nekad se kajem, ali šta je bilo, bilo, ne možemo da vratimo. Posle kajanja nema kajanja. Nema ležanja. Idemo na sljedeći naslov. Goga Sekulić postala direktorka ozbiljne kompanije u Srbiji. Dok vlada kriza na estradi, pevačica započela novi biznis. Evo ovako, jeste, ta kompanija postoji, to je platforma i moji prijatelji se bave time. Ti samo ko auta, ne. Pa volim auta. Na toj platformi ima sve i svašta, ne samo vezano za to. I oni su mene pitali da li sam zainteresovana kada je bila pandemija da budem glavna za Beograd. Ja sam to prihvatila, oni su bili oduševljeni što imam i ekonomski fakultet i sve. Tako da je to istina. Gogo, ti si direktorka te firme i primaš platu. Pa iskreno ti kažem, to ide sve po dogovoru posle. Procenti su u pitanju. Tako da ja sam tu više za neku konekciju. Jel može pevačica da bude i direktorka? Jel može pevačica da bude pa, i... Pa pevačica ne može, ali Goga Sekulić može. Sljedeći naslov. O, ne znam da pisne. Nevaljalica. Goga Sekulić je objavila fotografiju nakon seksa. Jao, nije tačno. Znači, ležala sam u hotelskoj sobi, to je nastalo pre par godina kad me Uroš slikao. Uh-huh. Bila sam prekrivena i bilo je mnogo cveća oko mene. Da. Gogo, kad smo kod ovoga, ne mogu da te ne pitam. To su oni povezali, vi ste ne valjali. Ko... Ne, reci mi, ovo je nevaljalica. Da. Uopšte mi ne ide to uz tebe nekako. Reci mi nešto, jesi se nekad slikala obnažena skroz gola za sebe? Ja inače to ne volim. Znaš, ono kao u posljednje vrijeme, tako nekad pitam, ja se šalim kad je neko mlađi u društvu, šta to omladina sad ovo, onako, pa, drugarice, pa kad šalju slike, momci, devojke razmenjuju. Čekajte, šta bre šalju slike, zar nije lepše da se vidite, da uživate, na kao šaljem slike. Ti nikad nisi slala. Veza, ba, ja to ne volim. Mm-hmm. Drugo, još je gore kad si javna ličnost, šta se dešavalo našim kolegama. I da pošalješ slike, da razmeniš, oni te nameste, na primer. I sa te strane, zbog toga ne volim, a inače to ne volim. Što bi ja slala slike, imala neku lažnu viziju o ljubavi, i o ljubavi volim te, pa se kao slikam, pošalješ sliku, pa ti meni vrati. Alo bre, ili da mi bude tu pored mene, ili ne treba mi uopšte. Onda o snimanju neću ni da pitam. Šta? Jesi se nekad snimala tokom seksa ili nešto? Ne, daleko nikad. Bilo. Što me to pitaš, otac i majka mi gledaju to. Oprostite svi stari oprostite i mlađi. I mlađi.
samo za plus 18 do jedno 40. Posle 40 sa slabim srcem, nemoj da slušate ovog. Idemo dalje na sledeći naslov. I ovdje negdje završavamo. Goga Sekulić voli žestoke momke. Aha. Opet vi meni na žestoke, volim. Izvali. Nije bitno čime se bave, ali da su žešći. Šta je za tebe žestok momak? Ma bre, kad uđe negdje da je ušao bre. Aha. Pojava, sve. Mora sve. Da izvineš, znači, tako je. Znači, zna se od do. Čuka, cipele, ponašanje. Sve. Glava. Mozak. Da. Si ti bitne oči? Pa jeste. Ti nekako imaš te iskrene, lepe oči. Ja imam sivo, plavo, zelene. Mm-hmm. Dosta su mi rekli kad smo Uroš počeli se zabavljamo da ličimo sličan ten i boja oči identična. A Vasilij ima više plave oči, malo zelenkaste, ali volim tako te svetli oči, mada mogu ljudi da budu momci, devojke lepi sa plavo i tamnim očima, svejedno, ali bitno mi je tako volim zelenkasto plave oči. Znači, žestok momak mora da ima dobru čuku, dobre cipele, šulju, mozak. Black kartica, no limit. Pa vidi, dosta se od ljubavi živjelo. Da, molim lepo. Ne valjali se. Ja to kažem, ali teram po svom, po starom. Potpuno mi je, da, jasno mi je bilo to kad kažu žestok momak i uvijek te negdje povezuju sa nekim žestokim momcima, a u stvari... Ja sam žestoka riba, pa onda... A u stvari, tebi je negdje potrebno samo neko ko će da parira tvojoj inteligenciji i da bude dovoljno jak da se pored bori kroz život. Pored jake žene treba da bude jak i sposoban muškarac i da je pusti, da bude ono što jeste. I to je to. Jasno. Ja mislim da je to negdje uskoro. A naši ljudi, da se ne uvrede momci, većina ima puno kompleksa. Umjesto da mu imponuje to muškarcu što ima jaku ženu pored sebe. Mm-hmm. Slušaj, ja mislim da Gordana Goga Sekulić iskreno sad ovako ima da si ti negdje konačno pronašla muškarca negdje svog života koga voliš najviše na svijetu, a to je tvoj Vasilij. Ko? Tvoje dete. Moj sin je broj jedan. Ja mislim da je to jedini muškarac koga ćeš ti voleti do kraja života. I moj otac i moj sestričenje i trojica. Na, mama i sestra, volim vas, ali Vasilija, Nikolu i tatu, dedu, Miška najviše. Pozdrav za Nikolu, dedu Miška, Vasilija, naravno. Ljubimo. To je moja ljubav. Za Sandru iz Ciriha, sestru! Baba će se naljutiti. Baba Nado, i za vas pozdrav. Moram da kažem, ako moraš da me ispoštiš, da pustiš moj spot Anamneza. Bok, mnogo naravno. Truda da ne računamo novac. Ja znaš da je nestao dva puta u danu. Znam sve o tome. Da smo se namučili, ni ne znamo šta se desilo, da su tehnički problemi. Tehnički problemi. Ali ajde, neka bude. Ja kažem, nisam se nisakim zamirila, baš čekali moj spot, ali je pesma zaista dobro prošla i prolazi. Zovu me koleginice iz dijaspore, pevaju Anamnezu i meni mnogo znači da i kod vas bude pesma. Naravno, sa velikim zadovoljstvom i bit će mi zadovoljstvo da za kraj pustimo tvoj najnoviji hit Anamneza. I spremamo još. Ja se nadam da ćemo imati dalje lepu saradnju, da ćeš naravno me pozvati na neko snimanje, da ja to malo zabeležim. Bože zdravlja, evo, bit ću gošće kod mog kolege Dada Live u pesmi, odlična je pesma, gdje se pojavljuje kratko, ali zanimljivo, ali slatko, nije klasičan duet i mnogo mi se dopalo i često radimo zajedno. Pozdrav za njega i za Šipku, našeg kolegu gitarista. I imam odličnu pesmu od Atelje Traga i Tomice. Zaista bit će puno iznenađenja, bit će nekih obrada. Moram da se pohvalim da radim sa Kamarad produkcijom. Pozdrav za njih, jedna ozbiljna produkcija. Tako da očekujte mnogo toga. Od Gogi očekujte neočekivano. Gordana, puno ti hvala što si bila gost u mojoj emisiji. Hvala ti što si mi ispoštovala i u ime Hype produkcije i Hype televizije želimo ti puno sreće i još jednom veliko hvala. Hvala, bilo mi je drago da budem kod tebe u pretresu. Baš si me protresao onako i pretresao, što bi se reklo. I kada sam te pitala, ali moram nešto šiki miki ili mogu opušteno, ti si rekao opušteno, ja sam bila opušteno. Srećna. Da dođem onako skroz opušteno kod tebe u emisiji. Ostani tako lepa, zgodna, nemoj hvala, da se menjaš. Hvala, veliki pozdrav za sve gledaoce i da kažem da si zaista super Dasa i odličan glumac i da ti želim puno sreće u karijeri. Hvala ti od srca, pozdravi dete i porodicu i još jednom puno ti hvala.
Dragi gledalci, hvala i vama što ste večeras bili uz emisiju Pretres. Ostanite na najboljoj Hype televiziji. Nadam se da ste uživali sa Gogom Sekulić isto koliko ja. Čuli šta je istina i čuli šta je laž. Ostanite na najboljoj televiziji. Vidimo se iduće subote, isto vreme, isto mesto. Laka noć.